знала, если ты знала, как такую руки по штурвалу, лишь одна у летчика мечта. Высота, высота. Izvinjavam se što vas prekidam na ovoj svečanosti. Da, no, što? Htio bih da vam kažete, da li se iz kosmosa vidi možda i Jugoslavija na zemaljskoj kugli? Vi vidjeli iz kosmosa, može biti, Jugoslaviju? Ja iz kosmosa... Iz kosmosa sam vrlo dobro video Jugoslaviju. Očin prekrasen i Belgrad... Predivan je Beograd i Dubrovnik. I mnogi gradovi se odande dobro vide. Ali moram da vam kažem da je Jugoslavija mnogo lepša kad se gleda sa zemlje. U Jugoslaviji sam bio već 4 puta i nedavno sam bio na 9. kongresu socijalističke omladine Jugoslavije. Susreo sam se sa mnogim divnim ljudima. Dva puta sa predsjednikom Titom. Ima mnogo prijatelja. Tako što mi je očin mnogo druzi, tim bolje mi je familija Popović. A prezivam se Popović. Tako što da, tako u vas... Kod vas je to često prezime. Petama Jugoslavija je očin prekrasna. Jugoslavija je predivna i hteo bih u oči nove godine da od sveg srca poželim mnogo uspeha vašoj divnoj zemlji. Poželati boljših, boljših uspehov vašoj zamečateljnoj strane, i herojskom narodu. Dalji prosperitet i nove uspehe u izgradnji socijalističkog društva. Kosmičko zdravlje i ličnu sreću. Veliko hvala, druže Popoviću. Srećna nova godina. Srećna nova godina.